kad su vas roditelji prvi put gledali? Nisu me gledali. U pozorištu nikad. Nisu ni dolazili u Beograd. A ono na televiziji, pokojni Lala moja jednom pitao, kaže, jeli kad završiš to, hoćeš ti moći da budeš spiker? Jer to je za njega Dušanka Kalen kad se pojavi ili ne znam, Mića Orlović. To su ljudi čitaju vesti. I svako večer su na televiziji, nema, ovo sad ja nešto uradio, pa me nema pola godine, nego šta radiš ti? A deca? Deci niste mislili da treba deci da prenete? Ali oni, ja mislim da oni ne znaju da sam ja glumac. Ozbiljno sad kako su malo ostarili, malo sad traže mi neki put karte za premijere, inače ja nisam to tako vaspitao, ono kao idemo da podržimo tatu. Bravo, Maja. Ko će da gleda? Prosto se zaprepastite kad zatraže karte za Da, začudi me. Znam da idu tajno, ali nema veze.